Kao svuda u Srbiji i u Pčinjskom okrugu, a pre svega u Vladičinom Hanu, nezaposlenost je gorući problem. I to suštinski u Vladičinom Hanu jeste glavni problem, jer prosek je nezaposlenosti je 26-27%, što je daleko iznad republičkog proseka. Nadam se da će Džinsi bar malo zalečiti i tu ranu, da će nešto promeniti, ali kada već govorimo o Džinsi, upravo da vam kažem da je to zaista nešto što je jedan od prioriteta vlade i predsednik vlade, gospodin Vučić, se iskreno trudi, skoro da nema sednice vlade gde nije pomenuo pitanje Džinsi i gde nije pitao dokle je stiglo i kada će to biti završeno, jer on najbolje zna koliko to boli ovaj kraj i koliko je problem nedostatka posla ogroman problem. I na nama je da rešavamo, naravno, i tu muku. U Vladičinom Hanu se očekuje otvaranje pogona turske fabrike Džinsi. Sa direktorom filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Vranju, Darkom Jovanovićem, razgovaralo se i o tome da li ovaj kraj ima kvalifikovane kadrove koji mogu odgovoriti potrebama investitora. Evo, danas smo između ostalo razgovarali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, koja kaže da imamo za očekivanih 500 novih radnih mesta, da imamo 250 obučenih ljudi koji mogu da počnu da rade sutra. Ali šta ćemo sa preostalim? Dakle, zato služi i ovaj sastanak, da se svi organizujemo, da Nacionalna služba već sada počne da obučava ljude, da bi naš investitor kada dođe bio siguran da će imati dobru, kvalitetnu, obučenu radnu snagu, jer bez toga neće biti, kao što znate, uspeha, i to jeste suština. Potrebna je saradnja i razumevanje između konkretno republičkih ustanova, znači i lokalne samouprave, kažem, i ministarstva. A kakvi problemi muče republičke organe na nivou okruga i kako da se oni prevaziću? Problemi su locirani, međutim, ono po čemu ova vlada prepoznatljiva, čiji je jedan od aktivnih članova i gospodin Vulin, to je da je ova vlada spremna i da je to i dokazala da se uhvati u koštac sa svim problemima. Ja sam konkretno istakao probleme koji su na neki način u moje nadležnosti vezane za funkcionisanje inspekcija rada. Tu smo već preduzeli određene korake da se rad inspekcije rada poboljša. Mislim da smo na dobrom putu, da su rezultati, već neki prvi rezultati vidljivi. Ja mislim da su utisci dobri, da se na Pčinjskom okrugu sprovode svi programi i sve mere koje ministarstvo nalaže. Ministar je razgovarao i sa direktorima Centra za socijalni rad, Fonda PIO iz Vranja, Odeljenja inspekcije rada za Pčinjski okrug i Episkopom Vranjskim Pahomijem.